Dragi prijatelji, za Demokratsku stranku Srbije današnja sednica glavnog odbora je posebno važna. Svi znamo zašto, zato što Demokratska stranka Srbije prelazi u opoziciju rešena da se i dalje bori za svoje programske ciljeve i pre svega da nastavi borbu za državne i nacionalne interese Srbije. Svi dobro znate da je jedan od važnih principa na kojem Demokratska stranka Srbije insistira od svog osnivanja bio i ostao princip mirne i demokratske smenjivosti vlasti. Kao što istovremeno znate, i za odlučnost Demokratske stranke Srbije da se rukovodi svojom politikom, bez obzira na to da li je stranka na vlasti ili u opoziciji. Mi se rukovodimo našom politikom, našim idejama i našim principima, uvereni da je ta politika u najboljem državnom i nacionalnom interesu Srbije. Mi u ovom trenutku nismo uspeli da obezbedimo parlamentarnu većinu za sprovođenje naše politike. Jedan broj stranaka sa kojima smo razgovarali o formiranju nacionalne vlade odlučio se da vladu pravi sa strankama koje vode potpuno suprotnu politiku od naše. Kada je već tako i kada je SPS pokazao da je zapravo bliža politika stranaka koalicije za evropsku Srbiju, bolje je što su odmah pokazali svoje pravo lice i tako nas poštedili saveza sa nekima koji nemaju uverenja, već priznaju samo sopstveni interes. Nacionalna vlada, o kojoj smo toliko govorili, za čije stvaranje smo se toliko zalagali, nacionalna vlada sa ciljevima koje smo je bili postavili, očigledno nije bila moguća sa strankama koje su se sada našle u koaliciji. Koaliciji toliko neprirodnoj i u toj meri lišenoj principijelnosti da je teško zapravo odrediti i ime. Ali oni koji su te neskladne i međusobno protivrečne delove sastavili u jednu celinu svakako znaju zašta su to učinili i koja je svrha te celine. I sada je nastupio trenutak da Demokratska stranka Srbije svoju pravu snagu pokaže i kao opoziciona stranka. Proteklih godina kao stranka na vlasti svu svoju energiju smo bili usmerili na što bolje i efikasnije funkcionisanje državnih institucija. Prelazeći na opoziciono delovanje imaćemo više mogućnosti da usredsredimo svoj rad na organizaciono jačanje stranke. Ako neko priželjkuje da unese razdor u Demokratsku stranku Srbije, naš odgovor mora biti još veće jedinstvo. Ako neko priželjkuje osipanje Demokratske stranke Srbije, naš odgovor mora biti učlanjenje novih i što više uglednih članova. Zato je predsjedništvo Demokratske stranke Srbije donelo odluku da na današnjoj sednici za nove članove glavnom odboru predloži Sinišu Kovačevića, Boru Đorđevića, Nenada Popovića, Aleksandra Simića, Milana Brdara, Zorana Vacića, Bogdanu Koljević, Danicu Simić i Petra Petkovića. Kao što smo predložili da se glavni odbor Demokratske stranke Srbije dopuni novim uglednim članovima, veoma je važno da ovaj primer slede svi naši opštinski odbori i da se stranka širom otvori za nove kadrove i nove članove. Sada nastupa vreme kada se pokazuje ko je načinjen od kakvog materijala i koliko je čija prava težina. Onaj ko hoće da pristupi Demokratskoj stranci Srbije danas, u trenutku kada stranka sa vlasti prelazi u opoziciju, taj stvarno veruje u naš program i u naše ideje, a upravo takvi ljudi su nam potrebni i bit će istinski dobrodošli. Posebnu pažnju treba obratiti na već dugotrajnu propagandu koja se vodi i u zemlji i u inostranstvu, koja ima za cilj da Demokratsku stranku Srbije prikaže kao antievropsku stranku. Istovremeno su u okviru ove propagande izriču presude kako je Demokratska stranka Srbije protiv Evrope, ali i istovremeno izdaju uverenja da je Srbija dobila novu grupu lidera kojima se priznaje preko noći posvećenost Evropi. Zašto se ova propaganda vodi protiv Demokratske stranke Srbije i koja je njen zapravo pravi razlog? Pođimo od jednostavnog pitanja.
da li je Demokratska stranka Srbije u svom delovanju bilo kad prekršila neko demokratsko pravilo. Da li se Demokratska stranka Srbije bilo kad oglušila o poštovanje temeljnih evropskih vrednosti na kojima je na kraju krajeva zasnovana i nastala sama stranka. I najzad, šta je to u delovanju Demokratske stranke Srbije zapravo izazvalo, pre svega strani faktor, da se upusti u ovu propagandu? Odgovor leži u jednostavnoj istini koja glasi da se Demokratska stranka Srbije neumorno i beskompromisno borila za Srbiju i očuvanje Kosova, a ne protiv Evrope i evropskih vrednosti. I to se borila pozivanjem na poštovanje međunarodnog prava na kojem počiva upravo evropski poredak. Naš prvi cilj zato mora biti odbrana Srbije, što znači odbrana Kosova. A kada bismo pristali da samo na rečima deklarativno branimo Kosovo, dok zaobilaznim putevima koji vode preko sklapanja raznih sporazuma postepeno omogućavamo sprovođenje nezavisnosti Kosova, tada bi bez sumnje taj isti strani faktor i nama izdao uverenje da smo dobri i da smo posvećeni evropskim integracijama. Demokratska stranka Srbije nikada neće pristati na atribut proevropski, da taj atribut plati sa 15% teritorije Srbije, niti ćemo ikada prihvatiti da nismo za Evropu, jednostavno zato što smo za celovitu Srbiju u Evropi. Jer kao što je rečeno, nije dovoljno samo da se borimo za pravdu, nego je i neophodno da verujemo ono za što se borimo, kako bi ovu borbu sa uverenjem u pobedu mogla da nastave buduće pokolenja. I to je, dragi prijatelji, pravi smisao naše borbe za odbranu Kosova. Srbija će ubrzo se naći pred novim iskušenjima, to dobro znamo, i pritiscima da prizna protivpravnu misiju EULEX, koja ima za cilj da sprovede Ahtisarijev plan o nezavisnosti Kosova. Kada bi opet Demokratska stranka Srbije ćutke prešla preko legalizacije EULEX-a, odmah bi se preporučila nosiocima politike sile koji stoje iza projekta otimanja Kosova. Mi, međutim, i danas unapred i jasno kažemo da se Demokratska stranka Srbije najodlučnije suprotstavlja uvođenju protivpravne misije EULEX, jer je ova misija suprotna rezoluciji 1244 i samim tim je suprotna međunarodnom pravu, pa i osnovnim evropskim vrednostima. Mi tvrdimo da je naša politika odbrane Srbije u potpunosti utemeljena na osnovnim evropskim vrednostima i na pravim demokratskim načelima. Mi ćemo ostati dosledni u stavu da je Kosovo Srbija i da Srbija mora biti poštovana i priznata kao celovita država od Evropske unije, a to nije ni više ni manje od onoga što Evropska unija inače priznaje svim državama koji postoje u Evropi. Nije teško predvideti da će sa uspostavljanjem nove vladajuće koalicije biti pojačana propaganda i da će učestati klevete ne samo zato da bi se opravdala neprirodnost i nenormalnost ove koalicije, nego i da se sakriju pravi razlozi zbog kojih je ona i napravljena. Zbog toga, jedan od važnih naših ciljeva našeg opozicionog delovanja mora biti da građanima ukažemo šta je prava istina, a šta laž u delovanju nove vladajuće koalicije. To će biti težak zadatak koji će zahtevati i vreme i angažovanje cele stranke, a u najvećoj meri i neposredan kontakt sa građanima, za što više ljudi u Srbiji. Ova neprirodna koalicija je inače prebogata, kao što dobro znamo, mnoštvom obećanih šarenih laža i bučnih reči o boljem životu građana. Ekonomska politika Demokratske stranke Srbije dok smo vodili dve vlade omogućila je postupan i siguran ekonomski razvoj zemlje. Uvereni smo da naša ekonomska politika predstavlja najbolji i istovremeno najrealniji program za snažan privredni razvoj Srbije. A jasno je naravno da samo ekonomski jaka Srbija može obezbediti preko potrebnu socijalnu pravdu za sve naše građane.